Ajde, zato što praviš problem ostalima. Kome? Ostalima koji će da sednu, nemoj da te kažnjavaju, ajde molim. Okej. Okay. Ajde kad je ono kad kažu, ajde kad ne kažu, ljubite za... Ivo! Ajde. No, da, mislim se da mu je dosadno. Zaboravit ćuš ono što si mi obećala. Neću da zaboravim, ne jebi mi mozak. Okay. Ona svako može da ovo izmerira. Ujebote, skoro mi digla živac kad nisam udavila. A slatka je, volim je. Pazi. Ajde, ne foleraj se, toliki čovek kuka za prst. Baš ti dobra fora, reality. Je ti to neca rekao da mi kažeš? Zajebam se, daj bre, jebam. Če, ma te moram pričati. Zamoram, ne, nerviram. Šta sad prvo praviš? Stani se, šta mi se zajebavaš? Šta da ti kažeš? Što s tome zajebavaš? Puzgu zveze, zato što mi je sprdnje s kim si bio. Bože. A šta nisi provalio da se ne se zezam? Zezam. Šta bre? Nisi provalio da sad da sam se šalio, šta? Provalila sam nego samo ono... komentariš. Tiko! Aj kao, ne, mogu da radim, moram da budem ovdje. Baš do kraja. Pa zato što je mi isključio sad. E, dođi sekund ovo, majke. Mogu sam ti ovdje sa nešto? Ajde. Pošto vidim da ne znaš da ja. Možeš pričaš samo od pošto si ovdje? Jel ti imaš uopšte u mozgu da ne postoji reality, da smo ja i ti reality sad? Jel ti svesna toga? Ne. Dobro. Sada ti ja nešto objasnim. Kao što ti je sa Filip rekao. I mi možemo sada ove boli da sečemo ovdje i da odemo gore, se popnemo na krov i ne znam šta. Samo hoću... Ne, ne, ba ne zanima ni mene u tom smislu. Nisam, jel ja sigurno nisam očekivao da ćeš da dođeš. Znači nisam uopšte, nisam imao to u glavi. Samo ti kažem, što se tiče emisije, što se tiče svega, što se tiče da ovoga, malo samo se popusti, trebaš da spavaš. Sad ti pričam za tebe. Trebaš da spavaš. A ja ne spavam 5 mjeseci. Dobro. Kako, ja sam Miljani rekao, ono, par neke stvari, i da je najbitnija stvar da ti legneš da spavaš, kako znaš i umeš. Kad god... Spavala sam danas. Posle 5 mjeseci. Pa ne, danas sam imala... Ne, ja rekao sam Miljani, kad god možeš, odvuci je da legne da spava. Pa ja nemam volju da spavam kad ja hoću da legnem. Nego kada je dozvoljeno. Dobro, ne trebaš na, ali možeš da legneš nekada da spavaš. Jer si ti pod stresom i ovo. Ja ne kažem da možemo da jebemo majku ne znam kome i ne znam šta, ali za to što ti treba, treba da spavaš. To ti mnogo bitno. I njoj sam rekao, odvuci je uvek češkaj kosu, kao što je ona rekla, odlično, češkaj. Dobro, samo te to molim, zato što trebaš da uhvatiš jedno 10 dana, bar malo da uhvatiš vazduha, da dođeš, da se naspavaš, da možeš i ostalo ovo da podneseš. Zato što nije to tako jednostavno, zato što probudite ovo, gledaš kretena, pogledaš ovo, eto, misliš, gurnete ovako, onako, nervozna si, nisi, da stanim sa strane tvoje psihičko stanje što se tiče zbog mene. Šta se desilo i sve ostalo. Samo te, a jel pričam mi sve za, ćeš da se... Samo te slušim. Samo ti to molim, samo ti želim da budeš normalna, da možeš, eto, i to da ti komentarišiš i ovdje ti postaješ za drugar. I onda tako te neke stvari, ali gledaj samo da spavaš, apsolutno nije problem da ćeš spavati, možda ujutru si dovorao malo duže da spavaš ili nešto tako, prepodne. Nije bitno, nego kažem ti, znači hvataj san, hvataj kad si u kurcu, pola sata, sat, neće niko da ti to kaže ništa. Ja ne kažem da ti treba da se na konto toga napravi ne znam šta, da ti kao naš, daleko bilo, ali kao što ti on rekao, to je najgledanija nešto na ne znam gdje. A ti trebaš da se opustiš malo i da dođeš sebi da bi malo izgledala.
Izvini, znam da te ne želiš da te slušaš, da ti ja pričam, ali stvarno ne znam kogo da ti priča, ako stvarno misliš da ti ja... Da ti ja ne... Da ne da, a, šta god da kažeš... Ja ne znam sad ih kažem, nemam pa. Mnogo me voli sve i to što mi ne mogu da te gledam u ovom... Ovi mogu da izmišljam sve da što te boli. Stvarno nemoj da se ljuti što hoću da dolazim svaki put da te pokušam da ti pomognem za bilo šta. Da onda počne, moram. Možeš? Može se ovdje stavite i to je to šta sad. Šta? Ja se smijem se. Šta kaš? Ne čujem. Da? Ja se smijem. Imam ja. Daj mi ti. Neću nikada mi daj i ovaj. Ja, dve tabe broje nam ih ne. Šta uzimaš? Daj meni, ja ću kao da sam ja dao, vidiš da je luda. Da ti ne znaš da bi ja nas dvije priče pravila, da te znaš li to. I onda bi ga odnela tamo. Tebe slušaš. Mislim, slušaš tamo. Onda bi ga odnela tamo i rekao djelo čovjeka. Marija, da ti znaš hoćeš jedan i po da ti dam, a? Jedan i po, to je od 6. Kako što znam? Hvala ti. A daj mi to da stavim u džep. Naravno, šta mi se zahvalio za lekcija? Ne bože, a da bre, za lekcija, ja ću. Evo, evo. Ne zahvaljaj se za lekcija. Marija, hoćete da mi... Pade mi dole, ne. Šta je bre? Ajde, daj mi vode da ti daj. Šta mi je brova? Ovo je Miljanin. Ajde, Valentina, upali to više, ja ne bude ubrzala. Dobre, ja sam vam, čekaj. Čekaj, nema na suvo da piješ, bre. Progutam se. A gde je da? Milja. Pa ništa, čuješ, a će decu da prave. Da imaju dobru priču. Onda dobro što nam je. Da bi imali, vidiš šta se dogovaraju, vidiš sam da malo pre šta je rekao. A što? Što ne pravi kad izađu? Da je ta? Ovo što